Ha, teško ovo za pročitat. Teško, teško. Neki ovom su... Ne možeš. Ne možeš pročitati neki... Nešto. Ne znam. Neki kut. Nešto koliko mogu skužiti na ovom su... Na ovom su mjestu sahranjene, ne znam koliko, nekih neznanih boraca 35. divizije koji daduše svoje živote. Nešto, u listopadu, teško zapamtiti, evo. To je, evo, u Crnom jezeru se nalazi. Lijepi pozdrav.